došli u moj novi video, nadam se da vam se prošli s video, moj ime je Koza i nemojte da vas fata nervoza. Samo mi je deloza. A ovdje što fata nervoza zbog uvoda, slobodno nek se unsubscribe ako su subscribe, ako me gledaju, nemoj da me gledaju, to imam za njih da poručim. A danas je 1. maj, nećemo negative, hoćemo pozitivu, samo mogu pozitivno, samo da gledam u tebe. Odmaramo, napokon, to, op, ono. Ja sam u tebe da gledam čitav dan. Ti samo gledaj u mene, znači čitav dan. Challenge, čitav dan da gleda u mene. A malo spusti kameru. Danas je 1. maj, vrijeme vani je ružno, drama, kiša. Ali smo lijepi. Ali smo mi... Spade nešto. Ali smo mi lijepi, tako da bolji nas prika. I bez šminke, već onaj... Možeš malo spusti kameru. Od kretina, puraz, od kretina. Sada idemo kod Adele, smo idemo ispred Roštilja, moj manekić vapčića. Da, momak je kod mene. Ima neki ćevapčića, ima krilaca, sučkica, tako da... Je, ima i pljeskavica. Ima i pljeskavica, ovo će biti neki zanimljiv vlogić, blogić, tako da vidimo se, ostanite uz nas, pratite nas, javljamo se iz sobe malene. Samo ćemo ga, kad narijedamo mesa, ako raspuha da plane. Kako? Evo nas, spred kuće što bi rekao. Ispred vrata! Mici! Mici! Da vidim ima ovdje sam na ovom vodi. Mici! Hod! Dođi! Dođi! Hoće Mici i Loja. Sponsor ti i pir. Evo. Kako ne znam, lijevo. Isto u konju. Vidj kako mi cijeli. Uvidim, nema. Kula. Samo kad... Pijesno li? Gdje je piletnica malena? Isto krilca samo? Ima i ono bez kosti. Ima je fileta, evo. Nije fileta, nego bez kosti. Što još ima? Čao. I pljeskavice će. Stav pola. E, u ovom je pred video klipu ćemo naučiti kako zapaliti roštilj i kako okrenuti krilca. Na opačke. Na opačke. Ne. Prva sva, zapali smo roštilj, stavili smo ugalj. Ugalj mora da izbredi, čitajte malo na onome, neko moja Adela ništa ne čita, samo na svoju ruku. Druga sva, stavili smo pilet, 5 minuta je bilo potrebno da se isprži jedna strana. Ispržila se jedna strana, pa smo na drugu stranu, pa ćemo sada opet na onu drugu, prvu stranu. Da vidimo dokle smo došli. Je malo zagovorila, a mi je sada sa roštilja skidamo. Kako će ovo? To okreć. Nakon tam će ovo nekih 10 minuta smo jupali, najeli se, 45 minuta tačnije, najeli se, by the way, ugasla nam se vatra,
To smo se malo iznervirali. Ne. Sad ćemo da gledamo Game of Thrones, koji sam tek počeo gledati. Od prve sezone, nisam nikad prije gledao. Dobra je serija sad, za sad malo previše nasilja, seksa i tih stvari. Dobra priča. Tako da sad ćemo malo da odmorimo. Prvi maj prolazi u nekom čelu. I na razmišljanju o negativnim stvarima, makar pokušavamo. Tako da, nadam se da i vi ovako provodite prvi maj. Plaži, skriveni od ljudi, od pogleda. Iskreno, da li si uživala, to sad mi kaži. Ovako mi provodimo dane, čilajući, odmarajući kad smo slobodni. Ako sve ima cijenu, neka sam siroma, nek... A ja posle nas za ljubav ostao, meni je pira. Adela. Raja moja, to bi bilo sve od 1. maja, danas je već 2. maj. Tako da, hvala vam što nas gledate, pratite, lajkujete, komentarišete, malo sam natekao, najuo sam se svega i svačega. Dijete sam, tako da... bit će bolje danas odmah poslije poslana u teretanu da se riješimo svega. I kuhana jaja. I kuhana jaja, vraćamo se na staro. Tako da, volim vas puno i ljubi vas, vaša koza. I odjavljujemo se uz ovu pjesmu. Gamazda, ne može na nas dva. Frenki veličanstveni rci merhaba. Tvoj zvuk i tvoja ekipa mšava. Moja ekipa FM Jam država.